I što vam kažem, ljudi moji, morate verovati kad vam struka kaže. Neki automobili jesu za taksi, neki nisu. Ta naglo padajuća linija krova takođe limitira ulazak na zadnje sedište, međutim, to nije tako strašno za onu neku privatnu, običnu upotrebu, ali mislim da je Toyota pogrešila u ovoj koncepciji bar zbog jedne grupe kupaca, a to su, recimo, taksisti, gde je prethodni Prius bio vrlo popularan kao izdržljiv, ekonomičan i odličan automobil. Aleksandar i ja smo se upoznali tako što me posle testa Toyota plug-in hibrid nazvao i rekao: slušaj, Miodraže, mi ćemo dokazati da je ta Toyota odlična i za taksi upotrebu. Nakon što smo u Vrbasu upoznali e-taksi, jedan od najvećih ekoloških taksija na ovim prostorima, slična priča se seli i u Novi Sad. Aleksandre, nakon Vrbasa odlučili ste da napravite sličnu, takvu samo mnogo veću flotu u Novom Sadu. Šta je bila vaša odluka da se opredelite za ekološke automobile, skupe automobile, umesto da krenete lakšom linijom sa jeftinim automobilima koji će napraviti veći profit? Pa imajući u vidu da je vazduh koji udišemo sve značajnija tema ovih dana, mi smo odlučili da preispitamo svoje mogućnosti kako bi mogli da damo neki svoj doprinos u smanjenju zagađenja u našem gradu. Tako smo došli na ideju da bi to naravno bio ekološki taksi, ekološki podrazumeva hibridna vozila, a ono što je novo na teritoriji grada Novog Sada, to su i 100% električna vozila. Praktično vaš city taksi, koji je ekološki taksi, će posjedovati hibride, plug-in hibride i električne automobile. Tako je, već danas sa radom je počela flota od prvih 10 vozila električnih i ono što je novo plug-in hibridnih vozila i hibridnih. Koliko vidimo u ovoj raspodeli je trenutno sada 10 automobila, koliko se očekuje da će biti u optimalnom nekom? Pa do leta imat ćemo najmanje 80 vozila. Praktično onda će ti biti najveća ekološka taksi flota u zemlji, rekao bih. Tako je, tako je. Za koje ste se brendove opredelili, šta je to što pogoduje taksi upotrebi? Pa ono što je provereno ne samo kod nas, nego i u celom svetu, što se tiče hibridnih vozila, tu je neprikosnovena Toyota. I sa Toyotom ćemo sa svim njenim modelima, naravno koja su dovoljno velika i dobra za obavljanje taksi delatnosti, to će nam biti sva hibridna vozila, sa time što ćemo u cilju dobijanja veće energetske efikasnosti ugraditi TNG uređaj, tako ćemo smanjiti emisiju štetnih gasova u odnosu na dizel za čitavih 96%, neverovatnih, jedan ozbiljan korak ka čistijem vazduhu koji udišemo u našem gradu. Ja sam izračunao otprilike u proseku, ne računajući čisto električni automobil, da vi po jednom automobilu štedite emisiju ugljen dioksida u količini od 10 tona godišnje sa korišćenjem ekološkog taksija. Na 100 automobila to će biti zaista jedna impozantna ekološka brojka. Aleksandar, kada je u pitanju električni automobil, kakva je tu odluka i percepcija njegovog kvaliteta i potrebe za takvim automobilom? Pa električni automobil je sada već nešto što je 100% dostupno i što na teritoriji grada daje apsolutno nula emisiju štetnih gasova i ono omogućava bukvalno bez ikakvog zagađenja obavljanje taksi delatnosti. Neki se pozivaju da su električna vozila negde drugo zagađuju, ali ono što nas ohrabruje to je što se svake godine povećava dobijanje električne energije iz obnovljivih izvora. Tako da mi svakodnevno dobijamo sve više energije koja potiče od vetra ili od sunca. Praktično to je ona, kako bi rekli, potpuno čista i ekološka vožnja. Još jedna stvar je u ovoj ekološkoj priči, koliko vi zapošljavate ljudi? U City taksiju ćemo zaposliti oko 150 ljudi kada se završi ovaj projekat. Dakle, praktično, osim čistog vazduha, dobre usluge za građane Novog Sada, otvorit će se i mnogo radnih mesta. Kakve su procene koliko ovakva vrsta automobila, odnosno pogona, može biti profitabilna? Najvažnije je da velika je početna investicija i to zavarava, čini da ljudi misle da je to ekonomski neisplativo. Jako je važno da imate samo za početnu investiciju, što i nije lako naravno, ali ako imate za početnu investiciju energetska efikasnost
i niža cena održavanja hibridnih i strujnih vozila omogućava da na kraju radnog veka jednog vozila dobijete identičnu ekonomiju kao sa jeftinijim vozilom koji ima veću potrošnju goriva i veću cenu održavanja. I praktično daje se i bolja usluga klijentu. Da, bolja usluga uopšte nije tema, to je, svi su oduševljeni i svugda nailazimo sa ovom pričom na otvorena vrata. Ima još jedna stvar na koju ste vi posebno obratili pažnju, a to je bezbednost vaših klijenata. Sva ta vozila su opremljena sa vrhunskim bezbednostnim sistemima koje automatsko kočenja i sama koče i kada pešak iskoči pred vozilo, sama zaustavljaju i imamo sve manje udesa takozvanih sustizanja. Ne da ih imamo sve manje, nego ih ni nemamo uopšte od kada smo ova vozila počeli da koristimo. Da, praktično elektronika koja u automobilu reguliše čak i one male nepažnje vozača kada dolazi do lančanih sudara, oni se eliminišu. Ova konstatacija se nadovezuje na sledeće pitanje: koje su vam najčešći klijenti što se tiče same vožnje? Pa najčešće klijenti su uglavnom osobe ženskog pola, recimo od 20 do 45 godina. To je u 75% slučajeva. Ostalih 25% otpada na sve ostale. Dakle, drage dame, u City taksiju ćete se voziti baš udobno. Aleksandre, hvala lepo na ovom vrlo poučnom razgovoru i želim vam puno sreće i da dođemo što pre do tih 100 ekoloških automobila. Hvala vama što pratite naš rad.